Ćao ljudi, nismo se videli 100 godina, evo jedan mali stančić na Vračaru, koji na izgled, mali stan, da kažeš malo posla, ali kao što vidite, stan je ruiniran. Ne znam da ću imati živaca da izbrojim ove rupe, ali mislim da nisam nikad u životu stan sa više rupa krpio. Bilo je dosta pitanja, nekih komentara na mom kanalu, nisam stigao, bio sam u nekom poslu i nekim obavezama, tako da nisam nešto mnogo ni radio. Evo sad se vraćamo polako na staze. Slobodno pišite, slobodno postavljajte pitanja, nije nikakav problem. Nisam postavio video zadnji, to ću da pronađem, što sam radio stan na Čukarici, tamo sam imao baš dosta problema. Ponovo sam probao i Maxi Gips i Upol blok nisam. Probao sam neku drugu, probat ću da nađem šta sam probao za cigare. Očigledno jedino rešenje za cigare je ili kalijumov stapun, to još nisam probao, ili da se gletuje. To izgleda ne može ni jedna boja da, čak ni imate jedan video, pogledajte tamo, Upol blok, sam probao i nisam uspeo s njim da pokrijem, iako sam mazao podlogu i tako dalje. Tako da to je to, nema nekih noviteta, nešto je stao posao svima, to sam baš dosta pričam s kolegama. Ove kiše izgleda, onda cela kompletna situacija malo je usporila posao. Ja svakako nisam mogao nešto da radim. To je to, postavljajte pitanja, hvala ljudima, vidim da se penje broj pratilaca, to mi je drago, čekamo tog 1000. pratioca. Hvala ljudima što dele moje videe, što komentarišu, posebno da se zahvalim Bradi i Balkanska ruta, ne znam kako se zove ovaj kanal, par kanala koji me prate, koji postavljaju pitanja i tako dalje. Hvala i onima koji negativne komentare postavljaju. Da nije njih, ne bi mi ostali znali da smo pozitivni. Tako da to je to. Svako dobro, pitajte šta treba i zapratite, znači, moj Instagram nalog, imate Facebook nalog Mrki Mol, imate Stup Strama. Takođe bih zamolio sve da zaprate Viber grupu, pokušavam tamo da napravim neku priču gde ću da spakujem neke majstore, polako prikupljam sve to, naravno sporo ide, trebao sam i neki projekat da pokrenem, još jedan sad ove godine, međutim ovo vreme je katastrofa, non stop su kiše i to mi nije dozvoljavalo, ni posao, ni neke druge obaveze, tako da to je to. Svako dobro, neću da žurim, šaljem snimak ovog stana da vidite kako izgleda, evo još jednom, znači, sačuvaj Bože, imamo ovde špaletne, možda ću snimiti špaletne da vidite kako se rade malo, i to je to ljudi, svako dobro, vidimo se, pišite, share, like, kako kažu ovi profi youtuberi, svako dobro.